Lider Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma upalio je u Jagodini olimpijsku baklju, čime je, kako je rekao, simbolično otvorena industrijska olimpijada. Svaki od krugova, kako kaže Marković, simbolizuje jednu fabriku koja se gradi u industrijskoj zoni u tom gradu, a baklja će goreti prema njegovim rečima dok i poslednji Jagodinac koji traži posao ne bude zaposlen. Svečanom paljenju olimpijske baklje prisustvovao je Aleksandar Antić, kandidat koalicije SPS PUPS Jedinstvena Srbija za gradonačelnika Beograda. 5 krugova, 5 fabrika i siguran sam da smo mi olimpijski industrijski pobednici, da nigde na svetu u ovom trenutku ne postoji 5 fabrika da se gradi poslednje 3 godine osim u ovom gradu. Ja sam siguran da će cela Srbija glasati za olimpijske pobednike, za koaliciju Ivica Dačić, SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, broj 2!